Evo ga ljudi, spakovao sam se za more, tu su sve stvari, kao što možete vidjeti po naslovu, idemo u Budvu. Budvi je ludnica, znači pola Novog Sada, moje godište u Budvi, ako mi verujete, evo ja ne znam, u sred sezone, špic sezone idemo, tako da izlazimo, Bojan me čeka, špic sezone, znači ne mogu da verujem, majke mi, inače, kao što vidite, skinute su tablice, konačno, ali moram prvo na more pa ćemo onda klip. Idemo sa autom, mislim da on prvi put sada ide autom, tako da ajde da, ajde da ostavimo ljudi u džepek. Šta kažeš? Na jaja? Pa šta će ti jaja? Pa mora da jedemo. Ava. Sačuo sam tvoje jaja. Idemo ljudi, puknite like jer će ovo biti brutalan video, ne znam što da očekujem, znači idemo na 700.000, vidite da se cimam, sve snimam. Gde je vrat? Gde si bro? Šta ima vrat? Mogu bi da isključim jelo i vodu. Krećemo na more. Jel prvi put ideš autom ti? Prvi put autom, da. Da, isto sam i sa mamiljom kad sam išao na Zrće, ljudi, duše tamo ništa nisam snimao. Ćao tata! Okej. On je isto prvi put na autom, znaš koliko autom išao, znaš koliko je bio srećan, ono odeš do reke ribe te zovu, odeš, budeš jako srećan. Išao sam, brate, do Sarajeva od Austrije, ali nikad nisam išao na more. Da, zamisli, pored obale. Tako da vidjet ćemo kakav je put tamo i to zebancije. Ulazimo na autoput, Bojan ima samo 20 km do mora, a ostalo nam je oko 400 km. Lepo si opravo auto i sve to. Sad ćemo sve to da rešimo. Imamo ljudi i ovaj, da, i ta tečnost i ovaj tag, ja to nikad nisam u svom autu imao, da vidimo da li to funkcioniše, ta elektronska naplata. Sad ću zaletiti. Zaletiš se, pa jebi ga šta bude ako sjepeš rampu, ko je kriv. Da vidimo da li će otvoriti. Bing! Ajde! Ajde! I pipno je. Bravo, bravo. 3 dinara. Ja, rekao mi je da mu dam 100 evra za gorivo, čoveč. Puno mi je to, majke. Bolje da smo išli ćale, to mesto, ali sam manje prošli od ovog dizela. Svi ide aparati, to sad biti zakačeno. Svi ide, da je tamo ne plaće, ne bi mogli. Pa će biti zakačeno? Do 3-5 sigurno. Pa dobro, još sad vremena. Zato što menja se cena. Svaka pumpa u Srbiji. Ono, petkom što... Ništa, čekamo 20 minuta, stićemo u Budvu u 12. Iskreno, nisam znao da postoje ove smene i to, pogledajte koliko auta čeka. Znači, svi čekamo i niko ne može da sipa gore, evo, još dolazi auto. Ajmo da poljemo neki sendvič, nešto. Kakvih sendviča ima i to, šta sve ovdje možemo postati? Dobro, a? Piletina, baš baš. Pileće prs. Ljudi, 3 popodne, a dogovorili smo se da ćemo krenuti u 10 ujutor, tako da lepo si ispoštao, brate. Zato što sam editao klip, editao sam klip, razumeš? Ja radim. Dobro, ja sam radio juče. Hoćeš hot dog te častim, 100 dinara. Znate kako će to biti u Budvi? Kocke leda, viski, drugari, mi smo bliski, ave mala, iskoristi. Fox, Fox, grca, grca. Ljudi, like to bez. Okej. Kurman. E, on filozofira samo. Ne filozofiram, burzu, ne možeš biti slavac. Ti ljudi, 2 hot doga. 9 plus 1. Ko će pojest 10 hot doga? Ljudi, da vidimo, čovjek je rekao da je najveći sandvič koji ikad probao. Evo šta radi. Okej. Okay. Što znači, brutalno. Mene su ove rovo išlo, evo, pitati njega. Ja pojedem 3 komada, budem najsrećeniji. Inače, sok koji smo kupili na Nesti, ko se seća ovog soka, ja sam ovo pio kad sam išao u školu, onako u 8. razredu stanu. Ali, brat, Ibi najče sok. Se stavlja nekad u hot dog i majonez i kečap. Ja jedem tako nekad, i majonez i kečap. Najbolja kombinacija Pavlaka, majonez i kečap. Možeš mi pozajmiti, treba mi pare za budu. Koliko ti treba? 200 evra. To je to, ljudi, dobili smo 200 evra od brata. Za gorivo, taman, da častiš. Evo ti račun, brate, ovdje imaš isto akcije, brate, popusti. Dobit ćemo buljice od toga. Brate, idem u Budvu da muvam ribe, daj mi neki savjet, kontakt za devojke i sve to. Ne znam ti ja to, brate. Kako? Ne znam, brate, trenutno sad ja to ništa. Pogledajte koliko svi ovdje čekaju, a mi idemo kroz NFL ovdje. Bravo. Kada nemate... Okej, možda nas ostaje? Uj, je samo... Okej? Braća, respekt za braća. Uši pljugu, bre. Nekaj treba. Kada nemate... Stavio sam story da dolazimo kod preljubnica na more. Koliko ljudi u Hrvatskoj obožavaju ovu pesmu, mislim, volim je ja, ali kad sam bio na moru u Hrvatskoj, svi na. Ljudi, imamo ovdje navigaciju, ostalo nam je još 7 sati vožnje, ne znam da li će izdržati, ali vidjet ćemo. Idemo na ferije, skupo nam je ferije, vozimo Ferrari sa braćom iz imperije. Tina, vrti kola, Tina, volim kako vajbuje. Šli smo jedno 250 km i tek sad ima pumpe. Pogledajte koji kiju, 50 ljudi ovdje. Tako da uzimamo ovo da popijemo i uzet ćemo sokove vode. Sipa se, lepo sipaj. Gdje će? Ba to. Malo si sa strane, ali nema veze. Ovu pesmu već niko ne sluša 8 godina.
najjača pesma. Nostalgija. To smo ljudi, čipsa. Put izgleda ovako, znate da smo na putu prema Crnoj Gori, samo serpentine, gužva, 60 sati, a u slučaju još i manje od 60. Stigli smo na granicu, znači stvarno ne treba pasoš, iako sam ja ponos za svaki slučaj, ne znam što, prelazimo s ličnom kartom, nema gužve, to mi isto drago, tako da brzo što... Brzo... Što radi, brate? Malo sam zajedno. Brzo ćemo stići kod ovih preljubnica, vjerojatno, tako da. A ne idemo mi kod njih. Kako ne idemo kod njih? Ne idemo. Kod nekih drugih? Okej. Okej, dobro, mislim više komada. Čekaj, mogu ja desiti? Više to bolje što bi se reklo, kapirati vidi. Za tupim kurac. Možeš tamo, ja mislim, kod onog. Zaista sam ružan na ličnoj karti, pogledajte ovo ljudi. Stižemo polako ljudi, tu smo u queue, vidite. Stižemo taman kad krenu žurke, sve to, kad krenu ludnica. Box, box, grca, grca. Box, box, grca, grca. I malo smo izludili od, kako se zove, vožnje. E, aj ti vozi 8 sati, bat. Bukvalno, brate, zajebane, stvarno, došli smo da jedemo. Zajebane, ko će sad da ide u izlazak? To jest, popit ću energy drink i nešto ću pojesti i to je to. Evo, Dex Rock reakcija. Tu ćemo ljudi nešto. Bye, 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 bye. Okej. Ćao, ćao. Ćao. Evo, dvije. Dvije? Ovo je counter. Dvije imamo. Za sad. Ja bi ja neko meso, belo meso. Imao belog. Ili cheese. Obrok pre nego što se vidimo sa preljubnicama, vidite kako izgleda. Ok, ja sam uzeo cheeseburger, on je uzeo isto to samo bez sira. Običan. Kako se osjećaš posle 8 sati vožnje? Sve je ok. Ja brutalno. Nikada. Udoban auto, brate. Ne, brutalan je auto, stvarno, nego nikad u životu nisam toliko puno vozio, ne znam kako bi se ja, da li bi bio istrpljen ovo, ono. Znači, vidite, sir, kakav je. Lep je, znači dajemo na ukusu. Stigli smo u Budvu, ajde da vidimo najjači pogled, kako je prelepo ljudi. Prelepo ljudi, znači Budva by night, Budva noć. Stigli smo ljudi kod preljubnice. Tam je slikala njen rozi auto je... Sa strane odmah. Prozi auto, naše mesto je ovdje, ako neko već nije uzao. Oni nas čekaju, verno, to je respekt, znaš? A verno će se ubiti. Šta da se tužim? Ćao! Preljubnici, ovo je dobro, pravo je. Ok, ljudi, uzmemo stvari, ok. Ne znam ljudi, da li su još neki youtuberi došli u ovaj hotel? Mislim da je Šarke došao, evo ga Šarke, ljudi. Tako da tu je pored nas stao Šarke. Ko ti radio folip, kukala ti majka? Što brz, znaš da je dobro šljokic. Užas. Šljokic. Ne, ves, dobar je. Ćao. Ok, možda neće da se snima. Kako ste, šta ima? Ben Zilibima. Da. Kao što rusko. On je tipa ono, spori čovjek. Ćao. Svoje ove rogove. Ćao, šta ima? Ćao. Ćao, Bože, ne sam se snima. Gde si zude? Ok, zaista se ne izvao. Zata se zatvaraju. Gdje si Felix? Felix? Nije. Alo. Čekaj, ovo ćemo sada krenuti. Ništa, mi ćemo ovdje malo da pričamo dok se oni pozdrave. Eto, došli smo, putovali smo brdo. Samo nešto da vam kažem. Vi ste toliko... Ma izuj se slavno. A šta je sad? Zašto nam niste javili da dolazite, nego smo mi pozvali drugu drugaricu jer niste nam javili? Mi ako jedni ne dolazimo. Mi ako jedni ne dolazimo, mi zovemo druge. Ja sam ti rekao da ćemo mi doći 100%. Ali nisi rekao kad? Nije rekao kad, rekao je možda. Mi pošaljemo u pet ujutru kao smislili smo ideju. Pa, uskulira je, pa on sino je bez razloga. Ja i on treba da se vidimo u gradu i on sino je bez razloga. I onda se vidimo kasnije. Ima neke prebače. A vi ništa niste odzvali. Ma nemamo stvari. Beskućnici smo, snimamo challenge, to je to. Dragi, možeš samo da se uravnotežiš sa tim? Dragi, sve zovete Dragi. Mi treba da se osjetimo posebnim, ona da zove Dragi svakako. Ne možete da se osjetiti. Neka, nema vez. Pa vi ste preljubnici, ja ću da ti kažem preljubnice. Ne, vas ste preljubnice. A što ste nazve preljubnice? Pogledajte pa ne pitam. Ti što ljudi u komentarima, šta mislite? Što su mi preljubnici? Spremamo se i peglamo stvari. Ok. Nemoj. On ne vidi. Ovo mi stavljamo ovo tako. Bravo. Ne mori da se odmah. Dobro, neće se vidjeti i umrati. I oblačimo se. Ja imam najgori outfit, 100%, majke. Da, ja ga ne opuštam da izgledati. Okej, dobro, obući ću se. E, molim te, pa snimi svoje čarape.
Nutella čarape, šta ti imaš protiv tih čarapa? Protiv Nutella, gde si našao Nutella čarape? Evo, možda sam je bravo. Evo to. Evo ti gete. Šta si kupio? Ništa, sok. Okej. Okay. I evo ga ljudi, znači sipamo sok, kao što vidite, i pijemo samo sok. Znači, totalno samo sok sipali, tako da. Lepo je, čuo sam da je sutra oluja, tako da možda mi čak upropasti video. Pijemo malo, zezamo se to. I idemo možda u neki klub, hvala Bogu, kasno smo došli, to je problem oko pola jedan ujutru. A lepo je ono, nisam bio ovako samo, uglavnom sam s mojima kao klinac išao u budu, ono, ovako. Ok. Hvala, šta radi? Tijena! Ušli smo u klub, chillali, zajebavali se. Bio sam iz fazona, rekao, hoću sve da snimam, a kako nekako klubu mi glupo da snimam. Sinoć je bilo oluja, ja ne znam zašto je ovako, znači mi snimamo klip u šumi, bude oluja. Mi dođemo na more, bude oluja, jebem ti. Golde, brate, šta ti je s glasom? Ju, brate, nikad mi ovakav glas nije bio. I sad sam dokrećio sam sebe drugi dan. Kako depresivno izgleda, brate, s ovim oblacima, jee. Yeah. Ovo je ovdje chill, ljudi, ovo je ona najjača glavna ulica. Šetaš pokraj plaže. Auto ovo ono. Kuhni iz Mihajlova u Beogradu, tako i ova ulica ovde. Ljudi, ne znam kako će ja izdržati ovaj tempo. Vidite kako je svaki dan neko. Jala brat, Boban Rajević, Maja Berović. Uskoro nastupa. Čuo da, doktor muzike, on zna baš o pesmama i to. Kada trenutno ide onaj najteži deo. Nađi sinja koji se izgubio. Smijem mi ovdje da sednem da vidim. Kako se ovo vozi? Okej. Okay. Možda čak brisa čelj bez razloga ljudi. Eto. Kako se ovo ljudi vozi? Na crveni panic button. Ili ima sirenu? Ema. Evika. Sad kad kontam za moj glas, brate, pa bukvalno juče sam se drao, koji španske serije izgleda najvrelije. Neko nek napravi onaj edit pre i posle izlaska. Sad sam video jednu, neću da kažem koju, da ne ispadne da hejtem, tiktokerku, neku plavušu sam video. I juže uopšte ne izgleda ko na tiktoku, malo je buckasto. Majke, pogledajte ko. Našao sam ga ljudi, mislim da je u ovom ovdje restoranu. Jesi živ? Jedva sam te našao, brate, pešačio sam pola sata, majke. A, ripo, e me častiš da jedem nešto? Evo imaš moje polo. Sad se pije čaj, sinoć se pila vodka. Jedemo ljudi, malo pijemo čaj, ovo je ljudi, vratimo život. Kupamo se na ovih 15 stepeni, mnogo je depres. Ljudi, stigli smo da kupimo devojkama nešto da jedu, rekli su i da hoće. Što su mi napisali, još sam ovo pogledao, što su mi napisali? Vodu kupite, znači zaista, ajme da vidimo nešto za hidrataciju. Evo ljudi, možda bi dozvemo ovu jednu lubenicu, mislim da je ovo okej. Okay. Uzet ćemo im to, znači i to i vodu, i jedno i drugo je za hidrataciju. Dobar dan. Ovo je fotografija. Nemoj mene vamo da putite. Ja sam plaćen za ovo. Ne, zanima si ti plaćen, zašto ti plaćen? Izvinjavam se, gospod sve. Na trik sam zavirao. To može. Okay. Uzmi licalica da liš. Okej, okay, jo. No. Šta bi još mogli? Častim ja. Banger. Rođena mu danas. Da, danas mi je 20. Da, neki rođen. Banger. To je to, to je to. Hvala puno. Ćao. Okay. Vidimo se, čao. Hvala, čao, dođenja. Izvinjam se. A kako je lepo, aj pogledajte kako je lepo. Mogu da probam, a? Jako je ukusno. Mi dobro stoji kačket. Ne je dobro. Sada uzmemo rotnu neku piletinu ili nešto, ješćemo na terasi čiju. Dobro, slika vena, brate moje, možda? Kako se pravi gir, da vidimo? Tutorial snimamo, ako ne pravim, kad se pravi gira. Iskreno ljudi, lepo meso, kao što možete vidjeti, stvarno mi se sviđa. Taman će, evo je malo i da su uboje, verovarno, pa postoje veliko debelo ka gira sam. Već su debelo. Okej. Možete čak cijelo za vidjeti. Salata može... Stavim ljuto malo. Veri mi. Može, tucana. Stavim sep malo. Tucana. Sep malo mu će staviti. Arminija to malo. U jednu i drugu. I ako je drugo sad još? Pravo? Bravo. Majonez.
Gde pa ići u WC? A tu si? Ovo gola. Skoro. Živ, ja sam umla. Svašta nešto smo uzeli, smo lubenicu za nismo uvijek. Giros? Jednu vodu si uzeo. Dve, evo ti još jedna strana. Jedan giros i jednu vodu, jednu vodu, jebate. Šta pričaju? Siro i pola, i četvrtinu lubenice. Dva girosa i dve vode i njima ne odgovaraju. A vi njima ne voli girosa. E, a šta voliš? Razmišljala sam baš kako mi se jede slana palačinka. Jesi ništa, Možete staviti preživljavanje na privatno? Može. Jo, pa meni se baš jede lubenica iskreno. Meni se ne smije. A ja sam dobar, ne čekaj ti. Izvini, što ti si kupio... Što? Ovo ne odustaj. Što? To može da se kupi tako po četvrtinu. Dobro je, dobro je. Pa zašto nijem para? Ovo je... E, a šta mi treba frižider sa sobom da nosim? Baš bi te gotivila da si kupio cijelu lubenicu i da smo je stavili u frižider. Stvarno sam ti kupio giros od 50 eura, ne smaraj, ajde jedi, uživaj. Ne, stvarno dobro giros. Nisam poštovao sam, nisam poštovao sam. Bravo, zavoli. Nije rekli ni hvala, ne? Hvala, da ste kupili giros. Ne znam kako zove. Ne, što je najjači, najjači. Jeste dobro. Stvarno, stvarno, nesprno. A što ste stavili od priloga? Pavlaka i zeleni, ja mislim. I luk kao. Stavljaju se prilazi u giro, nisam to znala. Možda bi isto kao da. Jeli, kupili smo i vizalice. E, uzeo sam, kupio sam vam i vizalice. Jaaa, kako volim. On, vidite šta su devojke. Gle, šta sam ja kupio, čekaj. Lizalicama se oduševljavaju. To su prave devojke. Zaista to nije. Što ste se uplačili? Šta si kupio, izvini, mislim da nisam kupio. Kupio sam ja nešto, samo da nađu. Za nas ili za sada? Teme životinsko. Ništa nije. Evo ga. Ništa nije, to je laže. Jao. Didi. Samo Bixi je kupio. Ne, stani. Ne, nije, u tini za volanu. Jao, hvala, baš... Ovo si stopila. Jebi ga. Nije dobro, ali to... Slađi još, ajde. Jel ovo moj? A šta sam ja sad htjela podijevala? Ovo je, ovo je moja, ovo je tazva. Ma dobro, bilo koje. Pa dragi, šta to je moja kada ste im kupili dve za moj? Zaista sam već pokupio. Da, da. Ne sam prljio, šta pričaš? Na dupe to sam. Banger, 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 okej. Jeste, molim, vas je prdo. Sve što mu malo napio. Okej. Šta tu? Kad ti me se sviđa lubenica, jako mi je iznervio. Uuu, kako sam se podrogao. Okej. Čisto je. Kako, kako da stavim? Niste pojeli giros, daj pojedi ovo. A smrdi giros, jebo ledu. Čekaj, čekaj, moram neka. Ja mislim da se rekli sve. Stavio sam tucanu papriku. Ali jedino mislim da su rekli nemojte da stavite lubara, da vam ne smrdimo. E, po velike lubenice, znači kupio sam za svoj četvrnu, tako da malo socijalno. Brate, vrela je. Nije vrela, ali to treba da bude hladno. Jo, pa še nije loša. E, ja sam i ja proizvodio da... Ispraneću ovo. Ja. Jel to ne nori? Aj, slađe uzmi. Šalim, sad ide i seci nam ovo da... Možda imam najgoru frizuru, ljudi, izvinjam se što nosim kačke, najružnije. Jel to ovim sad svojim dlakama se čuši? Ovako je. Ozbiljno. A jum, ova je to isti taj što je najgoru. Novi, ajde. Jedite u danicu. Obrašno nakon. Meni... A mene lubenicu, Niko. Evo. Ne smo za mak. Ko nuzrat? Vidi ko licu mi daje. Ajde ovo. Plašim se da me ono ubode. Opet svojim njegovim dlakama ti dodaje. Dodaje! Dobro lubena je, majke. Ljudi, lajkujte video. Ali po licku on meni dao, ljudi. Onda sam prav. Ove glopenito pile do ovne ili je vajno? Nije, ja moj ispolo iz usta. Ispolo mi se. Ovo mi pljuje, da me je glopenito ovde pljuje. Iskreno. O, to liči na vanju. Da, liči mi na vanju. Vanja veći to nešto nije ispada iz usta. Koliko puno semenke, pogledaj koliko je loše. Brate, ja mrzim semenke. Bukvalno ne mogu da verujem kako su lubenice. Onda što pojeli smo srce u kome nisu bile semenke, to je to. Koju lubenicu je još možda kao? Da se provalio koliko njih gdje mi pričaju nas dvojica, ću gledati koliko žene pričaju. Brate, ne mogu da verujem koliko ima ovi. A ja ne mogu da verujem da sečemo noža ovim dlakama. A možda je to i na... Dobro je, dobro je, verujem. Ješiš sa košticama? Ješiš tako puno košticama. Ovo je challenge, verujem. To ti zdravo i onda se usadi unutra. Ali on ne odituje, bar dobro, skoro sve ja. Ne, ne operaj se. Brate! Mislim, lopice mi, to da bože. Slađe te. Brate, pljunut ćemo mamu u Beogradu. Pa jadno. Pa i sad, ovo!
probio je 100. Bravo, stop. Kao što možete da vidite, Goldeneto se spremio, vidite kakav je moj outfit za večeras. Nadam se ljudi da vam se čini skroz korektno uz patike. Sad ćemo vidjeti šta će devojke reći za moj outfit kad smo se malo sredili misu. Nije, ne zavali. Bukvalno smo krenuli sad u izlazak, kao što vidite, ali vreme je baš, baš užasno. I ono, sačekat ćemo ovdje ispod šatora, dok ispod ovog suncobrana, dok ne prestane, pa onda ulazimo. Stigle su devojke u klub, idemo dole po njih. Tako da tražimo. Zaista ih ne vidim. Gde su? Ja, Petar, šta ćete vi tu? Ja sam kamerman. Ja, kamerman. Ne mogu da verujem. Slik samo da snim. Prvi put ikada sam se sredio, ljudi, kao što možete da vidite, oceni moj outfit, kako sam se sredio. Evo, snimi me lepo. Stvarno, da nisi youtuber, bilo bi me sramota da idu slavno. U sezonu, zato što imam dosta followera, ipak hoće da play sa mnom. Tako da, i to je nešto. I to je nešto. Šta kao klovan, stvarno sam se sredio, okej. Šta je? Ajde, pici, pirajci. Jel okej? Okay, a viš da se trudim? Brate, pogledaj u činu. Ček, ček, ček. Ronaldo. Ali ima novu. U Ronaldo je došao. To je potuš. Da si ti tako izašao? Da, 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 u Cristiano Ronaldo dresu. Po što fali, što mu fali? Vi nas toliko blamirate. Pozdravio te, Beograd na vodi. Ušli smo ljudi, tako da, to je to. Juče nisam ništa snimao u klubu, a zato ćemo danas snimati koliko će biti do jaja. Dao sam 150 evra, možda sam najveći retard. Tako da, gdje je brat? Možda mi je čak ovaj kona brzo, 150 evra, sve o svemu, gotovo je ljudi moji. Najveći doktor Morački. Dragan se zove. Dragan, ja sam Aleksandar. Ok, Nikola. Uglavnom ljudi, evo vidite, ovdje je kraj. Hvala što kako izgleda. Tako da, možda sam najviše pukao para i kad idem kući da spavam. Dobro jutro ljudi, evo, izašli smo malo da prošetamo. Tu je novi outfit. Goldi, brate, loši. Htio sam da vam snimim auto, znači pogledajte kako fino automobilsko vozilo izgleda. Jedno od lepših na Balkanskom poluostrovu. Baš mi se sviđa folija, pišite u komentaru, ocenite od 1 do 10 kako se vama čini folija. Evo ga Ronaldo. Ok. Baš fin. Idemo ljudi malo da izblejimo negdje. Pamo tu, na mora. Čekali smo 40 minuta i rekao je, pa nema čovjeka. Kakav NPC liko, ja ne vidim. Evo ga ljudi, seli smo pored mora, znači to je chill, kao što vidite. Lepo je baš, fino je. Jel' dobro? Pa gusto mi deluje. Uuu, pregusto. Mi se kao male sipa vodu u suku. Da se što prema. Da se ohladi, da. Dobro, a? Dobar ukus, ali gusto. Da, jeste gusto, ali dobro na njihov fazon. Mi smo ljudi izašli zato što devojke još spavaju, pa jebi ga, ono, dok se one probade da ih ne budemo, možda budemo uzeli nešto da one jedu isto. Pojeli smo čorbu, sad ćemo da probamo picu kako je u ovom restoranu, vidite, fino izgleda, tako da uživajte u nastavku. I evo ga, stavit ćemo još malo, eto, ja volim tako da stavim malo više kečapa. Njemljacka mi je vidio, njemljacka, njemljacka. Hej, čajde, čuo ti. Nemam ja. Ne čuš je. Ne znam ljudi, nije nešto, lako pica. Slabo kečapa sam stavio, inače treba više. Pasimo im picu kao što možete da vidite. Idemo do njih, nadam se da su domaćice ustale. Vidite kako je to, kako su te devojke domaćice kad mi njima nosimo u jedan popodne. Pogled koje sunce je krenulo. Hvala Bog, ljudi, nema tornada i svega toga što je bilo haos. Ono, i sinoć isto padalo kiša dok smo bili na sajferu. Mala ima plan! E pa daj, sad mi je otišao glas isto. Tako da idemo prema domaćicama, nadam se da su ustale. Lepo je vrijeme,
Mnogo se, mi se sviđa. I ove dve mi se sviđaju, i Super Banger, nisu loša. Tako da, to je to, ljudi. Kako ste bićeni u Budvi? Još. Okej. Okay. Ljudi, stigli smo, aj uzmi, uzmi. Ko te ni to, brate? Jel ovde? Sigurno. Okej, okay, okej. Okay. Ja sam vidio nešto kroz pijunku. Vidi se što nače s kamerom kroz pijunku. Ljudi, jel može nešto se vidi kroz pijunku? Aj, gledamo. Te, gledamo ljudi kroz pijunku. Pogledaj. Ne se. Redli ga stojaš. A, pogrešaj. Čekaj, gdje su oni? Kako je, opet ne znam da su. Po ovom videu svi će pomisliti da ste vi predobri. Pa da, mi smo dobri. To je manipulacija. Dobro jutro, kako ste? Jeste li dobro? Naše male uvlakače, što nas uvlačite? Zdravka hrana. Da, najjeftinija pizza. Da, zato smo i kupili što je jeftina. Znam. E, dobro ti glas. Užasan mi je glas, ja nemam više glas. Pozdrav. Što smo otišli juče iz našeg sata? Iznervirali ste nas jako. Nije, otišli smo na 20 minuta ja kod Lizi. Ne, nije nikog bilo od vas, brate. Aj, bar da su bili oni drugari vaši, to koje glas, znam, da. I oni su otišli. Nikog ne znam, znači nikog ne znam. A bili smo kod brate Lazy-a, jebik. Bile, brate. Pa pušite kurac, znam ja Lazy-a, mogla sam i ja ići. Okej. Okay. Pogledaj čovjek ljudi ovo. Da, na tvom komši izašao u gaćama onaj debeli ispod. Ne znam ko živi ispod zaista. Okej, okay. Ali vi ste stvarno nenormalni. Vidite ljudi kako malo kečapa sam naravio. Znači, za dve pice tako malo. I ostavite me tamo sa random ljudima. Eto. Što su se toliko naljutili? Zato što ste nas jako iznervirali. Ne, kako mislite? Ne, i onda nas su zvali još u taj isti klub na pet mesta sa strane. Izmini, kako si ti poznao za priče? A mi sedimo sa vama. Pa jel ja treba sad da kažem u vlogu, juče se slikalo 400 nas. A ne, 400 nisam to rekla, nisam to rekla. Ne, nisam to rekla, jako ću da zavljamo. Ne, ne znači. Znači stvar. A šta? I koliko voli pisu mene, to je nekako sest. I uglavnom, ja kažem roku, a mi smo došli kod vas, a vas nema. Isključio sam mozak trenutno. A vas nema, razumeš? I onda kao, a što idete? Pa idemo, zato što nećemo da blejmo same. Kako to izgleda kad se vozite sa djevojkama, znači brzo se morate vezati. Ne radite! Brzo, brate, nervoza kreće. Kako vrati, to voziš, nebude? Sajebane. Roze auto. Mene se čak malo i vrat upočio od juče. Ležeći. Što tako voziš? Uspori malo. Idemo ljudi polako na ploče. Ajde, veži se, veri. Ne radi. Evo ga. Bravo. Ljudi, 3-4, hajde. Ljudi, mora da se vežem, zato što Vavana stvarno jurca mnogo, brate. Pa slažem se, stvarno. Nisam siguran da li zna da vozi, ali vidjet ćemo. Prvi put smo smo malo. Stalo smo na pešačke. Prvi put na pešačke. Pa jebote, ovdje. Koliko imamo, koliko imamo? Snimi, da, sad. Daj, pa kaži. Sad već ovo nije u redu. Dobila sam majicu, ali naravno, ovo je, okej, ovo je stara, tako da čekam i novu. Idemo na mažu ploče, to je moja ideja. Htio sam tamo da idemo, zato što je tamo, mogu da budu baš dobre žurke, tako da vidim. Ti ja smo baza, vide nam sama gore nebo, vrlo telo ga smledom, uz karneval, garavo me mami dekoteo. Aj, sve je lepo vreme, pogledamo. Kao što možete vidjeti, stigli smo, veoma je toplo, mislim da je to malo, da. Opet preživljavanje. Bukom, ovo preživljavanje, par dva. Vidjet ćemo. Ajde, idemo vama. Znači ljudi, idemo tamo na žurku, srećim se. Ok, ti obuci kaput. Znači idemo ljudi, vidite ovdje se kupo par njih. Ovo je jako lepo, prošlo leto sam ja bio vam na pločama, ali šta da radim kad je ovako vreme, gledajte, kako je to lepo? Poštovanje gospodine, kako ste? Da, pozdrav. Okay. Ok, idemo ljudi dalje. Vidimo. E, dobro je ta majica, bijem ženo, iskreno. Bijem ženo, tebi ništa ne odgovara što ja odlučim, smaraš mnogo, North Face. Zato što moram da te naučiš da se oblačim, dragi. E, znaš kako se ja oblačim? Dragi, ona zove i svu kjero, dragi. To nema nikakvu težinu, treba neki bolji nadimak. Ne, to. Pa šta hoćeš da te zove, kako hoćeš? Ma ne, jas. Kiki. Goldie. Dobro, svi me zove. Pa to je kao dragi Goldie, kapiraš? Dragi Goldie. Uvijek treba da kaže dragi Goldie. Dragi Goldie, to je već. Udariš u glavu. Ćao, vrati. Ne znam kako ćeš udariti glavu kad si jako nizak. Pa nisam, ti si. Ne, ljudi, stvarno, Vavada je visoka 198. Tako da, jebite. Ne znam se ljudi, ja mi pitaju me, Vavada, jesi ti stvarno visoka 2 metra?
Nije, ljudi, 170 nešto. 172. Evo ga, kreće muzika, strajk, ne smijem puno ovdje da snimam, ali ima ljudi. Vidi ovog dedu, pogledaj dedu. Evo, deda. Ok, deda. Pogledaj, što tako ruke držiš, Boris? Znači, ne treba tako ruke držiš. Ronaldo i u izlazak i na plažu nosi. Dobro. Evo ljudi, vidite kakvi su oblaci, ali to ne sprečava njih da prave žurku. Znači vidite da baš ima puno ljudi. Sad ćemo mi da se smestimo. More je uzburkano. Simi je hteo da preživljavamo na pedalini u ovakvim talasima. Evo pogledajte kakvi su talasima, pogledajte. Mogli bi. U noći, on traži sad pedalinu. Naravno da nećemo to snimati, već smo jednom rizikovali klip. Kaže ovi Čecki. Već jednom smo rizikovali život radi kontenta, tako da danas se to ne radi, danas je chill. Nemam džep, jebote, držim na čovjeku ruci ko zadnjaka. Da vidimo gde ćemo i šta ćemo. Leto na brodu, kristali u vodu. A ne bi to bili mi da ne kupimo ljudi pljeskavice, znači prave nam pljeskavice kao što vidite. Chillamo malo, jedva čekam da... Ko plaća pljeskavice? E, ti konačno prvi put plaćaš nešto, okej? Okay. Ostavili smo devojke, žene, tako da... Nas dvojica smo tu, čekamo pljeskavice, one neće ništa da jedu, tako da chill. Ljudi, pogledajte pljeskavice, znači ogromna je lepinja, meni se ne sviđa to. E, a čekaj, reci mi jednu stvar, 10 jel pije pivo? 2. Ali ima puno subscribera. 10. To je to. 10. Ljudi, uzeli smo i točeno pivo da naraste stomak, kod da imamo 100 godina, tako da kad pojedemo ovo vidjet ćemo šta ćemo dalje. Malo mi je krivo što je ovako vreme vidjeti. E pa da, nam platio nam je 30 evra, 4 pića, 30 evra. Bili se prebacite gore kod njih što su rekli da su džabe nazvati ili platite ove. Nemoj da me snimaš. Bez brige. I evo ga ljudi, posle... Ame klodira! Posle sunca dođe kiša. Ne, kako se to kaže, posle kiše dođe sunca. Ne znam. Se sunčeš? Nije mi jasno kako, trenirate... Jeste, ajde dođe. Šta je problem? Pa imaju, brate, šlav. Zaista, to i ja imam, on nema. Zašto sam se ja udebio? Debio, ali? Vi se kako treniraš, jer nisi utrenirao. Šta kaže? Kako treniraš, jer ti uopće nisi utrenirao. Zaista jedem pljeskavicu i pijem pivo svaki dan. A jebi ga, ne znam što je to tako, majke mi. A ti ko ja isto odem na trening i onda posle odem na ćevape. E, a počet ćemo zdravo da se hranimo nekada, to je istina. Da, u nekom trenutku, nekada. Ajde, da budemo živeli zajedno, ja ću da nam kuvam piletinu svaki dan. Ljudi, 40.000 lajkova i krećemo da živimo zajedno. Ajmo, da vidimo da li ćemo uspjeti. Ljudi, ovo je najfake čitanje knjiga, znači ona se pravi kao da je za nešto zainteresovana, kao da si za nešto zainteresovana u životu. Ovo sad i da sam uzela čitan knjigu, eto vidite. Za ono najbolji momci ikada s kojim su blejali. Gde si smo? Ne, stvarno, ljudi, prezanimljivi smo, mi se znate to i sami, tako da idemo sad vamo. Da, preljubnica, obe, jedna i druga. Šta smo mi? Preljubnici, rekla sam to u TikTok vlogu i onda svi dole pišu preljubnici. Nije. Ali oni su pravi preljubnici, majke mi dokazali. Što? Da, u ovih par dana. U ovih par dana ste to dokazali. Znači, ne u ovih par dana, u prvih 3 sata u budu. Da, u prvih 3 sata u budu ste mi dokazali da ste preljubnici. Možda se evo vidite da se pravi da čita knjigu. Praviš se da čitaš knjigu, praviš se! Provalio sam ih ljudi, nema šta, provalio sam ih 100%. Idemo ljudi lagano, prelazimo tamo, ovdje smo malo čelili jedan sat vremena. Lepo je, ali znate kakvi su obleci bili, pa zato nema toliko ljudi, inače ovo sve puno uvek. Znači bukvalno ovdje sve bude puno dobrih riba, kao na primjer ovo ovdje. Možda čak najveći polerant zna da snimam, pa se opet pravi da čita knjigu. Ponovo se pravi da čita knjigu i vidite da se smije, znači stvarno ne čita, nego gleda Instagram story. Znači, sad ćeš da mi prepričaš šta si pročitala, ajde. Šta si tačno pročitala, ajde? Sada si izobrazan, a pročitala sam, ovo su sve male pričice. Dobro, ajde deo male pričice. Kada su bili stariji, kada su bili mlađi, bili su zajedno i sada kada su stariji, sada su se konačno opet našli i ono, ostaje menja rezervaciju. Bajka je stvarno u životu. Menja rezervaciju aviona da ostane sa njom 7 dana i sad ćemo da vidimo ishod. Znači ipak nešto znaš. Da vidiš, čitam. Bravo. Ljudi... Nije samo spomor. Tako da ljudi, ništa uživamo, malo chillamo. E, a vi ste se brže vratili nego što ste otišli. Niste išli na žurku? Pa nismo, sad idemo svi zajedno na žurku. Ne, idemo. Zašto ne ideš na žurku? Čitaš 3 praseta, ne glupiraj se.
Šta radi, devojka, ne mogu da verujem, brate. Čita 3%. Čilamo ljudi malo. Čista je voda. A baš je prazno do jaja, prazno zato što je loše vreme. Kao što možete vidjeti, stigli smo, tako da, šta sam trebno da vam kažem. Uglavnom, stigli smo, vidite, nema nešto pa niko vidi s obzirom kako je vreme. No dobro, nema veze. Sačekajte nas. Ono što nisam snimio da se stalno slikamo, znači, možemo. Kada ćemo ovaj video? Biće, snimamo kako smo se preselili na more. Kada ovo jaka. Kao brzo da bude? Kada, biće za 2-3 dana. Slikamo se ljudi uglavnom tako po pola dana. To vam nisam nigde ni snimao, ali može. Možemo sutra ovdje se neđem da ti uzmem broj. Da mi uzmeš broj. I šta ćeš da radim s mojim brojem telefona? Da ti zovem svaki dan. Da me zoveš svaki dan? Pa jel treba da ti dam broj? Da me zoveš u 3 ujutru? Strašno. Ljudi, slikamo se. Trebaju da uparkiraju. Audi Q8. Ovo je Q5. Ovo je? Izvini, jel može za odrasle ljudi? Koliko je buraz? Mogu ja da provozam? Ne, ima nešto taman slično ovako. Lano! Zove se auto. Auto se zove? Ej, nisam znao da se auto zove za mene. Iskreno ljudi, fine, brate, meni se baš sviđa. Vidite, ima ove neke detalje, brate. Ove nisam vidio uživo ove. Kaki su još? Ovo je GLC. Ovo je ljudi, on je kao coupe verzija. Ko moja C klasa. Bukvalno smo nas dvojica na teren i da idemo ovdje u kineski. Zaista neću da jedem kineze i sušim za to. Šta ne odem. Nadam se ljudi da ima neke bileti na nas. Tako da, sad ćemo ovdje malo da jedemo da vidimo šta ima. Možeš jesti kineski? Možeš čekati sleba. Okej. Ja ne volim jer sam. Ili uđem, mislim, Moravska prava. Možda imam najgoru vizuru na Balkanskom polostrovu. To nam moramo skoro uživljavamo. Ok. Ono prepoznamo. Prijemo da će mi iskolirati. Nikam, dođi ovako. Ok, nije mi iskolirano. Dođi te u Šangaj, moći. Su nam stigle čorbe, pa sam vidite kako izgleda. Ljuta malo. Kaka čorba? Zove se ljuto kiselo. Okej. Samo da te podsjetim. Vidite, ljudi. Simi, dolazi čovjek i ja sad kažem, teram ga da uzme ovu supu. Znači, ovo je u kineskom restoranu, kiselo ljuta supa. I on pita konobara, mrtav ladan. Je li to nešto kao vajbuje na teleću? Beze. Teleća. Teleća. Isto teleća. Jedva smo vas ubedili da dođete, tako da... Naša kida. Kidan kako vozim, Mato. Jel kida? A tebi jel kida? Sviđa mi se. Nije loš. Zanimljivo je. A ne bi ovo jeo svaki dan, ali okej za probati. I evo ga, ovo vam je čips od Dračića. Čip od Dračića. Ovo ti je ono što će ne skidati šminku, onaj tuferi. Što je najjače, da? Znate kako je to dobro, jako je dobro. I umočite u ovaj kao kisel kakav. Mi su joj dobro jedu. Ti voliš da jedeš mi. Ono ne snima, ono je mljacka. ASMR. Ovo je najčurnija hrana na Balkanskom poluostrovu. Sad sam kone izmajao čipa. Je li vam dobro? Ja sam isprobavao neku hranu u Kini, zanimljivo. Ovo nema nikakva ukus. Nikakva. Malo kao na ribu. Zaista je to neki hleb nešto. Onaj flips za 7 dinara. Malo pa još. Dragi, ti baš uživaj. Šta me snimate, jebo mama? Ovo si mi snimati. Jel neko video da neko jede slađi od moje luci? Banger iskamo. Da vidimo ljudi šta nam to stiže. Ovo je za Facebook samo. Za Facebook. To je za njega. Da vidimo ljudi kako je to piletina. Ajmo dalje. Ovo su ostrige, Simijevi ostrige, on ništa ne razume. Riže sa jajama. Riže, jaje i Moncler, da vidimo. Rezance sa piletinom. I stiže šta, još imamo? Još hrane imamo i svi sve da jedemo. A što to ne bismo? Zato što smo malo prije rekli da ne volimo da delimo hranu. Rekli smo da ne volimo hranu pre 10 minuta. Svako po nešto da probamo. Sad svi isprobali. Znate vi koliko je hrana dobra. E, jel ima leba? Hleba. On traži hleba. Ja ću doživjeti 6 njenih famoza. Ajde, ima leba.
Ljudi, pogledajte kako smo. E, naručili smo kao svi pojedinačno i na kraju toliko hrane stiglo da smo rešili da svi delimo sve. A 10 minuta pre toga smo rekli kako mrzimo da delimo hranu. Ovo je pilinač, ti da. Ma nešto sviđa. Svega, ljudi, vidite kako je onako sve šarano. Ma šalim se. Ali je li dobro, iskreno vam dobra hrana? Možda bi jasno. Iskreno vam dobra hrana? Da. Kide. Možda se čak stvarno ispovraćamo, ljudi, sve o svemu. A mislili su da se neće najesti, samo da znate. Da. Ali puno je, puno je. Račun 130 €. Ali fino je, sviđa. Šta radiš sa ti? To ti je life hack. Može 4 slada. Javi se, brate, za vlog, veruj mi. Veruj mi. Hoćemo. Da, 4 slada. Čekamo ljudi pohvalne slade. Ti i ja podelimo jedan. Stavaj, ti ližeš u to i ja. Slomio sam ga, majke. Bravo je. Da ih sretnemo, mi realno svi tu živim. Ok. To je osnovna škola. Dobro izgleda. Tu neko stavljao, vidite. On ga pali. O, li, što mi je uradio s hranom, ljudi. Uvek je tuđe slađe. Objasnijem. Hvala. Koliko je dobro, ljudi. Baš dobro. Ne, mislim da ne može reći. Šta kaži Bix? Bix samo ću ti uživiti. 10 od 10. Ali bit će mi ovo mnogo tako. Okej. Okay. Ne, sve baš ono... Ko? Jo, ja samo teram mamu da mi... Hvala ti, brate moj. Ono, kad ti ovo... E, ajmo ljudi, kako je. Ne, 6 godina. Znači, Kristijan jede... Kristijan ni mama me ne zove Kristijan. Zatvrdili smo da sam vam ja mama. Ti si preljubnica. Spokovani sladoled. Dobro? Predobro je, nemaš reći dobro je, znači što je predobro. A previše pomešanih. Dobro je. Ovo gore kao neka palenta. Palenta. Pok, dragi, pok. Dragi, kako je pok? Pok. Šta izmišljaš ti te reći? Pok. Šta je pok? Ljudi, završili smo sa hranom, brate, oceni restoran i sve od 1 do 10. Ne deri se. Možda ću još glasnije. 7. Kako se vama čini? 20. Za mene je 10. Ljudi, meni je skroz okej okay bilo, znači stvarno ne idemo u ovako restorane. Ja na trafici pojedem pljeskavicu ili giros i dobro mi je, brate, ja sam prost čovjek. Ali eto, svidelo mi se, tako da neka sedmica ili osmica. Ali nije malo je slomio slavoli, meni se slavoli nije svidelo nekim. Ljudi, evo nas ispred kluba ponovo, znači večeras nastupa klinac, moj omiljeni izvođač, tako da mislim da će biti do jaja. Možete upasti na ja, samo da pokažemo narodu, samo da pokažemo, samo sekund. Šta da pokažemo? Samo da pokažemo. Okej, okay, to je juče u vlogu. Okej, samo sekund. Da se vidimo ko je ovo. Bravo, zabravo. Možeš vi ga goditi? Samo je se puni kasa. I dobro jutro, novi dan, ja nas u pekari. Javite se, gospodine. Ok. Snimaš ti? Da, to će proći. Ljubi, brat. Može, pozdrav, Goldi, može. Za Luku Savića. Okay. Goldi, može, pozdrav za Petra. Pozdrav za Petra. Ljudi, uglavnom uzem sam da doručkujemo. Ponovo mi je. Može. Ajmo. I uglavnom, našli su me blizu pekare. Pobudio je haos što se tiče, mislim, generalno i starijih. Goldi, kusu. Ja ću kusu. Banger, znaš koliko mi je ostalo? 50 eura. Ček. A Goldi, ne moram. Hvala vam puno, mogli ste da uzmeti slobu na 50 eur. Možda ćemo se potpišati ovdje. Na Kroksu. Evo imam. Na Kroksu. Šta si rekao, Goldi je postao? Messi. Da, Messi i Ronaldo, tako nas zove za njega. Hvala. A ja ne znam igra futbol. Pa gdje da ti se... Znaš stavit. Kula vel. Snimi njih. Ok. Malo tu chillamo, idemo da doručkujemo. Ali generalno i ono i u klubu svi pozdravljaju se, chill je. Da, oručak u 3 ujutru, 3 popodne. Tim i ja smo Zeburazoru potpisali na belu majicu, pa da mama neće da ga ubije. Tako da.
da se potpišemo. Idemo ljudi večeras ponovo negdje malo chillu. Jedan ljudi malo ovaj rol više u kafiću, malo je loše. Recimo što deca ovako stoje. Znači tako, tako je izgleda naš svaki dan. Ali to je ono što možda ne vidite iza kamere, ali ne znam ono. Ostali smo u ovom kafiću 5 sati. Bixi se potpisuje, ona je influencerka postala. Postala influencerka, ne znam. Čilom ovdje jedno 5 sati do jajena, iskreno. Prvi put ikada Biljana Petrović pije pivo, ajde da vidimo. Tako je, 10 jel pije pivo. Ajde, 10 jel pije pivo, ona kaže 2. Da vidimo da li je 2. Prvi put pije pivo, da imamo reakciju, reakciju. Kako je pivo? Pa nije loše, nije loše. Nije loše. Na šta podsjeća? Nije na šta. Ko Fanta? Da još popi, ajde. Yes. Da sam usko možda bi pila, onako kod kuće da gledam utakmicu. To je okej. Okay. Brojačica je u tom. 200 evra, račun. Idemo polako u klub, to je to, završavamo s ovim kafićem. A ova deca ovdje stoje nekoliko sati, ne znam zbog čega stoje i gledaju nas. To je bukvalno postaje dosta neprijatno to što rade, ali ajde ono. I rekli smo im nekoliko puta, ali džabe, džabe. Ceo dan jedemo u pekari, znači, ceo dan. Ko kaže da su devojke foliranti, stvarno nisu, znači evo vidite, i ona hoće da kupi robu i suda pojede. Tako da, uzet ćemo ljudi sad nešto da jedemo iz pekari. Da vidimo šta ima zanimljivo. Šta ima zanimljivo? Javite se, gospođo. Mam je za Facebook. Snimam. Snimam. Lisna to je dobro. Može za mene jedna rol viršla koja je... Ja sam stavila obično tijesto. Može obično tijesto. Stavila sam jedno. Uzimam ljudi, jedemo. Onda idemo u izlazak. Ja ovaj burek. Okej, okay, burek. Stavila sam mesom i sa spanačom. A može meni s mesom. Okej. Okay. Ljudi, spremili smo se. Možda si najviše devojka na Balkanskom poluostrvu. Pogledajte ovo. Koliko štikli imaju? Ne, si! Nemaju puno, ajmo ne. Okej. A ja se kao razumem, ovako. Tako da ljudi, koga tu još imamo? Dobar dan, danas smo tu sa... Dobar dan. Okay. Kako si ti obukla? Outfit? Dočekam. Jesi dobar? Jesi dobar. Parkirali smo se ovdje, došli smo s Rozim. Brutalan izlazak je u pitanju. Top Hill nisam nikad ovdje išao, ali navodno su tu valjda kao tam najbolji izlazci. A iskreno i najskuplji. I trenutno ide vodi pare. Tako da vidjet ćete sve to kako izgleda, verovatno ako ste bili u Crnoj Gori vidjeli ste ove zjebancije gore na plafonu. E pa to zapravo dolazi iz ovog kluba Top Hill, tako da ulazimo polako. Soka 3 metra, svemu da je presija, oni gledaju telefon. Sve završilo, pogledajte kako to izgleda, bez muzike i sve tu, ima tu dosta stakla svega, polako ljudi izlaze, neki su mrtvi pijani kao što vidite, ovo hoće da padne na pod. I tako zanimljivo je brate, ima ženski, ima svega ljudi vidite, ali super je bilo.
slika jedna. Može, može. Može. Evo ljudi, Biljana nam traži. Moramo opalimo sliku, znaš. Sigurite. Okay. Ljudi, Biljana nam traži. Biljana nam traži taksi. Može slika. Evo Biljana. Ljudi, pustili su moju pesmu u kafiću, slučajno, ja mislim da je sradio, mislim uglavnom svaki dan sam puštao moju pesmu pred 5 godina koju niko više ne sluša. On je pustio, brate. Da, da. Uglavnom ljudi, pijemo u neku kaficu, depresivno. Pa, palimo za Novi Sad još malo, idemo kod kuće. Idemo pa na jet ski. Ozbiljno. Pa ideš ti, šta ću ja? Šta ću ja? Stalno se čeka, znači vidite, kolone ispred, iza. I ovako, bukvalno 2 km da pređeš ti treba baš jako. I mi onda obiđemo ljudi ovako gužve. Malo ovdje, malo tu. Oba, ovdje svakog sekunda. I bukvalno ovako obiđemo cijelu gužvu. Malo kroz ovo, malo tamo i jedno ga svi smo obiđeni. Cik, cak, levo, desno. Ne znam koliko je to dobro. Jer ljudi bukvalno smo prvi u kolonu, inače vidite. Krademo Simi u auto, znači treba uskoro da krenemo za Srbiju. Ali tako da, otključujem ga ovako oba. Gotovo se. Palimo ljudi auto. Pogledajte inače kako parkiraju. Evo, ovo je najčudnija stvar u Budvi. Znači evo, pogledajte kako su ovi ljudi parkirali. Nikad nećemo izaći. Ovi lik ovako parkiraju i onda ćemo pozvati Pauka da mu odnese auto. I mi treba da krenemo za sat vremena u Novi Sad. Možda je najgluplji čovjek na Balkanskom poluostrvu. Ajmo ljudi da uđemo da ukrademo auto. Nikad nisam ušao ovaj auto, niti sam ga palio, niti bilo šta. Okej, okay, znači šta imamo sada, vidimo. Imamo tu volan, idemo start. I... Evo ga upalio se, to je to. Jel u parkingu da ne krene udarac? Da turiram dizel. Kako se ljudi čuje dizel? E, dizel se čuje ko motorna testera. Gde bre da vozimo ovaj ogroman džip? Pravo u džip, bacam i strip. Došao sam popunjač. Ide, ide! Došao sam ljudi samo popunjač. Pa ćemo skontati šta je kako. Biljana uvijek pije nešto jako čudno. Znači, čega sad piješ? Šta sad piješ? Znači sad pijem limonadu od manga. Bože, sad čujem, limonadu od manga. Ovo limonada je od limuna, nacediš i bude ti kiseo život. Ali ovo je jako čudno, majke. Kako je ukisano? Gde je brat Maru? Šta će piti? Znaš kako se zoveš? Evo ona je od 50 kubikona, Yamaharov. Brat, Goldevita. Ljudi, došli smo malo da čilamo ovdje na jetski, ono, zajebamo se. Gde je brat? Evo me. Evo ljudi. Idemo gore da se izvrtimo, a? Idemo da se izvrtimo. To je to. On je ljudi inače instruktor, on će da nam objasni neke stvari kako se ovo radi. Sad ćemo vidjeti kako je što. Ako se mijenjate gore, malo ti da voziš, ne prebaci ključ slobodno. Važi, važi. Evo, mi smo instruktori, nemaju pojma da se voze ovaj Simi Goldenito, znači ništa ne znaju, brate. Evo, ne može Goldenito da se snađe. Samo ljudi, prvi put je kad vozim, znači i posti. Evo ga, Goldenito, nije toliko loš. Bori se sa životom trenutno. Evo ga ljudi, ovo je ono o čemu sam vam pričao, ovo smo mi parkirani, ovo je auto, treba da krenemo za Novi Sad i auto je samo random ovako se parkirao i ne znam ni gdje je vlasnik, vjerovatno je tu u banci, ali mislim nerealno je da ljudi to rade, da tako. Tako da. Treba da krenemo za Novi Sad. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu, ako vam se svidio vi ga obavezno lajkujte, subscribeujte se, vraćamo se ljudi za Novi Sad, pogledajte kako lep pogled na Budvu, na more. Stvarno smo malo spavali, slabo smo jeli, ali smo se predobro proveli i sad treba da vozimo. Koliko dugo? 8 sati, mislim vozimo. Simi vozi, ja čisto pravim društvo. Ja sam ljudi malo manje spavao, pa zato ovako izgledam, a Simi se ne spavao zato što on mora da vozi, da bude skoncentrisan. Onda kako dobranac. Ljudi, lajkujte video, subscribeujte se,
I to je to što da vam kažem, idemo na 700.000, ovo je jedan od jačih klipova, Ljubios brat, snimio sam vam eto svih 4-5 dana koliko smo ostali u jedan video da uživate, da bude dugačak vlog, do sledećeg videa, Zlatni brat, Ljubios brat, vidimo se, čao!